Dobro, vrlo kratak jedan razgovor. Pre svega dobrodošli u Suboticu i mnogima od vas nije prvi put da ste ovde. Ono što bih ja vas prvo pitao jeste da kada ovako sagledamo ovu, da kažemo, ex-EU ili zapadno-balkansku scenu ili čitav ovaj region, vidimo da Slovenija podosta prednjači u tim produkcijama koje se tiču nezavisnog pozorišta ili alternativnog ili drugačijeg. Kakvo je vaše iskustvo, koliko u ovom našem okruženju, evo sad ste na Dezireu, ali koliko ima toga prilike da prikažete svoj rad i u nekim drugim zemljama u okruženju? Koliko često nastupate? Pa ti često. Ja nastupam često, ali ne u kontekstu pozorišta tako često, ali kao muzičar, znači u muzičkim kontekstima dosta često ima puno mogućnosti da se može. Dobro, a sama Slovenija čini se da ima, da pruža dosta zrelo tlo za to da nastaju te nezavisne produkcije. Bar se tamo tako nama čini iz ove perspektive, jer svake godine na Dezireu imamo bar po jednu ili dve predstave koje dolaze sa teritorije Slovenije. Kako vi iznutra to osjećate? Pa ja stalno pričam da Slovenija, barem ta plesna scena, ide po putu Srbije. Da ćemo mi, ne u dugo vreme, nego kratko vreme doći do iste situacije, gde neće biti više scene. Tako osjećate iznutra? Da, apsolutno. Da je to nekakav put koji je siguran. Da će biti sve manje i manje para i sve manje i manje ljudi će možda neko vreme još raditi na entuzijazmu, a onda neće. Mislim, malo sam pesimistična, ali... Ako mogu... Da, reći. Ja sam malo stariji, pa imam malo drugačiji taj osjećaj. Jer na taj način, kao što sad Katja kaže, mislim, sve se... Razmišlja se na taj način već godinama ili decenijama. A zapravo još uvek je nešto postoji. Još uvek puno ljudi rade i u suvremenom plesu i u suvremenom pozorištu na nezavisnoj sceni. Para ima, uvek je premalo para, ali se sa druge strane nekako još uvek se to podržava. Još uvek nije to propalo i to što nije propalo, mislim, to da se to malo podržava, premalo, je jedan od razloga da se to radi još, barem za mene. Ako bi se to previše podržavalo, onda ja mislim da bi možda ja gubio malo taj... Se alternativa. To je neka važna stvar koja mene, znači, vuče. Vuče kao neki kraj. Da. Mislim, ja sam nekako i iznutra scene, ali sam iz Beograda. Tako da imam nekako i unutrašnji pogled, a i malo spoljašnji. Tako da meni, kad gledam iz perspektive srpske nezavisne scene, slovenačka izgleda... Raj! Pa, vrlo, mislim, mnogo, mnogo razvijenije, potentnije, sa svakako dužom nekom istorijom i kontinuitetom. Mislim da je to isto. Mislim da im postoje ljudi koji rade na sceni dugi niz godina i radi. Prosto to čini ipak neku snagu koja drugačija. Tako da, kad si iznutra, onda vidiš koji su sve problemi, jer naravno ima ih, kao i svuda, i dosta su realni. Ali, ipak mi rekla da neke stvari dalje tako dobro. Mislim, mogla bi sigurno bolje, mnogo bolje, ali nekako se kotrlja, postoji neki drag, definitivno, i postoji osjećaj scene, to mi se čini isto da je. Jer u Srbiji je to nekako, desi se pa se izgubi, taj kontinuitet, mislim. Nema kontinuiteta. Da. Hteo sam ovaj razgovor da počnem sa rečenicom o kako običajeno da imamo jednu slovenačku trupu ovde, ali da li ova o kako običajeno predstava zapravo dotiče se, jel tako, tri lika, tri glumca koji igraju ovde, neke svoje individualne priče, da li se dotiče i ovih društvenih, socijalnih tema o kojima sad razgovaramo? Pa, ja ću biti svoje vizure, mislim, moje polje plesa, pre svega,
Tako da iz te pozicije sam pristupila isto ovom radu i za mene je ovo vrlo intimno i lično i na neki način razrešavam ili pokušavam da se dotaknem nekih stvari koje su vezane za moj život. Tako da u tom smislu je vrlo personalno, ali nadam se da može i na nekom univerzalnijem nivou da komunicira. Mislim, sigurno postoji to, ta dvojnost toga umetnik koji je i čovek sa decom, obiteljom. Mislim, nas dvoje smo nekako se povezale u tome da smo i majke i šta se desi kad postaneš majka ili otac i kako to utiče na rad, na kreativnost. Tako da u tom smislu da, ali u nekom smislu kritike doslovne ne. Pa ja bih samo ponovio to što je Katja rekla. A sad da ne bih ponovio to što je rekla, reci mi molim te, pošto si sad ponovo u Subotici, a bio si ovde pre možda 6 meseci sa onim svojim projektom Solo Kiss, gde se pojavljuje kontrabas, u jučerašnjoj predstavi koja je igrana na sceni Jadran se spominje, jedan tvoj kontrabas, ali pretpostavljam ne ovaj, nego onaj što je spaljen na trgu u Ljubljani, da li se kontrabas pojavljuje i na ovoj sceni sada ovde? Ako je Tomaš, onda je kontrabas. Naravno, hteo sam samo da dam šlagvort za ovaj deo razgovora koji se tiče zapravo povezanosti savremenog pozorišta i tog izraza i onoga što ti radiš. Pretpostavljam da je to dosta uobičajeno za tebe i ne samo za Zavod Sploh, nego i da sa drugim trupama radiš, tako? Da. U okviru Zavoda Sploh ja ne radim baš to. Ja zovem druge da rade, možda neki koncert, ali što se tiče nekog kontinuiranog rada u nekoj grupi, ja ne radim u Zavodu Sploh, nego samo kad me zovu neke druge. Ja vam želim jednu lepu predstavu večeras i da se lepo družimo i nakon toga. Hvala vam lepo na ovom kratkom razgovoru i... Ja imam jedno pitanje, aktuelno pitanje koje sam slučajno sada otkrio, pa da vas pitam kao Slovence. Znači, desio se referendum kod vas i za mene iznenađujuće da je prihvaćeno da radio televiziju Slovenije više ne može da vodi skupština, odnosno delegacija iz skupštine, nego drugi, znači, hoćemo da kažemo nešto što je za mene u ovom, da kažem, nastupajućem totalitarnom društvu, jako pozitivna vest bila da neko drugi, znači glas naroda se čuva, eto, prosto to. Da li ste to imali tu informaciju? A dobili smo sutra i juče informaciju, da. I nadam se da ste zadovoljni sa toga. Dobro, mislim, to je... Prvo smo zadovoljni sa tom idejom i sa tim šta oni obećaju, ali smo malo, barem ja, smo malo, mislim, ja vjerujem u to, ja treba da vjerujem u to, ali imam, malo me toka, malo sam zabrinut, da li će to stvarno tako da bude. Nadamo se da će biti, hvala vam na razgovor. Samo jedna stvar, mislim, meni je bilo juče kad smo stigli divno jer smo sreli puno, mislim, ti si bio tu, ali mi smo sreli puno nekih ljudi koji su nam dragi, s kojim smo radili kad smo radili u Novom Sadu, tako da nismo se sreli sa nikom iz festivala, ali smo imali, mislim, ja sam osjećao kao da smo došli kući, tako da hvala za gostoprimstvo. Hvala vama.